od 8. marta do 8. aprila kampanja Meseca rodsko-ženskog aktivizma. Inače, u Pirotu je ovaj peta godina da imamo neki događaj kako u celoj Srbiji, tako i u Pirotu. Sve to je danas doručak sa povodom, a unazad kada se vratimo 5 godina unazad, imali smo različite akcije, ulične akcije, imali smo tribine o zdravlju smo razgovarali, ostavljali smo akcenat na obrazovanje Romkinja, tako da smatram da smo nekako tako uzeli oblasti koje su bitne za Romkinje, govorili smo takođe i o zapošljavanju Romkinje, između ostalog, to su ona 4 segmenta iz dekade Roma, kao što verovatno već i svi znaju da je dekada Roma produžena za narednih 10 godina i upravo ćemo govoriti na današnjem sastanku, to jest na ovoj, da kažem, tribini, već doručak sa povodom, kako god, govorit ćemo o rezultatima dekade Roma, znači u kojim oblastima šta je urađeno i naravno kakvi su pomaci i šta bi mi mogli dalje da radimo. Konkretno moje mišljenje je dosta urađeno u obrazovanju i zdravstvu, to su dve oblasti koje su, da kažem, tako dobro pokrivene. Sada bi trebalo da se radi više na stanovanju i na zapošljavanju Romkinje. Ja se nadam da ćemo danas ovako govoriti baš o tim temama danas.